Poenta. Zašto Bog to dopušta? Zato što mi Srbi živimo nemoralno, zato što Jevreji žive nemoralno, zato što Rusi žive nemoralno. Neće da poštujete Bože zapovesti. Sad će da vam pošaljem da vas mrkaju satanisti, bato. Sad ćemo. I onda će, ili ćeš da se dovedeš u red, ili će da te obao. Treba pričati. Pa tako je i u životu, za jedno lice, a kako li za naciju. Znači, ako grešiš, ako si toliko predao se demonu, znači on ti šalje kaznu, odnosno, učite da te prevaspita. Da te spasi, brate. Da te spasi. U Bibliji kaže. Bacate u tamu, bacate u tugu, da bi shvatio nešto. U Bibliji piše. Pričam na svom primjeru. U Bibliji piše, modrice od batina i bol koji prodire do srca jesu lek zlome. Nekad ne pomaže priča, neće slušati. Onda krene, brate, kidanje. I onda, brate, ti kad vidiš da ćeš da ljosteš... Znači, to je metoda Crna reka. To je metoda, u Crnoj reci je to bila blaga varijanta. To je bila, nažalost. Ali postoje žestoke varijante. Jevreji neće napuste Evropu, hoće se asimiluju da budu Nemci i jevrejski veroispovesti. Brate, kad dođe Hitler, da viš kako idu u Izrael. Nećemo da živimo sa zmijama i škorpijama u tamo onoj pustinji s Arapima. Nećete. Viš kako hoće, bato. Viš kako hoće. Idu brodovima. Ide, brate, pliva, brate, ono, razume. Bog mora da mu spasi život, brate. Hoće bude Evropljanin. A Bog kaže, nećeš da budeš Evropljanin. Ne može. Pa i naši Balkanci su pola Evropljani sa sve. Eno, Beograd iz kruga. Ali znaš šta, Jevreji imaju veću odgovornost zato što oni Bibliju čitaju na svom jeziku. Pa mi do juče nismo imali Bibliju na savremenom srpskom jeziku, čitali smo Karadžića i Dadičića iz 19. veka, brate. Bibliju niko ne čita, brate. Razumiješ, drži u regalu kao relikviju, kao goblen na zidu, razumiješ. Tako da to je pozadina, znači pozadina sukoba je da se, po mom mišljenju, da se Izrael dovede u red, Bog dopušta da teroristi rokaju i da ceo svet skoči na Izrael i pazi, ti da pitaš skoro sve